do 1. septembra mogu da dođu na pozivno odeljenje za odrasle ili na dečje odeljenje, da ponesu sa sobom đačku knjižicu ili svedočanstvo na uvid i da postanu besplatno članovi naše biblioteke. Na ovaj način želimo da promovišemo knjigu, da promovišemo čitanje, da nagradimo one najbolje, da ih neki način da nastave na taj način da vredno rade i da pokažemo koliko je naš knjižni fond bogat, da još više uče, da još više istražuju i da budu još bolji u svom radu.